Nevena, šta će ti Zola? On je samo za OnlyFans sa Deniz. Daj šansu Krletu. Jao, Milane. On i Deniz posle noća stvarno treba da otvore OnlyFans. Čula sam da je bila neke priče na nemačkom i da je to baš izgledalo onako za OnlyFans. Svetski, nemački. Ovaj, pa ne znam šta da govorim, Milane, u početku je sve to krenulo... Rničpo je bio pravi. Mislim da je Nikić bolji za OnlyFans. Aha. Da, u početku je sve to krenulo spontano i nisam imala nikakve emocije, ali što je više vremena prolazilo... Ja sam stvorila neke emocije prema njemu. Čuti, Mikiću, bilo šta da se iščupamo. Sve radi. A dobro, ja kao kuća. Evo i Milane. Tiše. Pričam ozbiljno. Stvorila sam među vremenu neke emocije prema njemu i on mi je također rekao da on ima neke emocije prema meni, ali sam sinoć videla da to nije tako i danas posle radija. Tiše, ljudi. Tako da ne želim da dam naravno šansu Krletu tu nipošto zato što je me ovde vređao. Dobro, ljubila si se u hotelu. Ne bi to, ja nisam rekla da se nisam ljubila. Sve ostalo je izmišljeno. Vređao me ovde na pravdi Boga iz čista mira kada se napio na Aleksandrinom rođendanu, zvao me da priđem kod njega tamo dok smo bili dubiozi. Ja nisam htela, uzela sam svoj kaput i zašla napolje. Onda me on tu izmrškao. Onda ovde za stolom me izvređao najstrašnije više puta. Tako da nikad ne bih dala čoveku koji se tako ponaša prema ženama, danas se vređao i Aleks, šansu u životu. Našo, ovo MC Aleks. Našo, Aleks. Da. Šta sam ja izvređao? Ona od Nestora ne vidi ništa. Ne, šta sam ja izvređao? Nisi ti ovde uopšte, razumeš pojam tu? Pa ne, može to tako nikako. Ovo ne dolazi u obzir, Milane. Milane, je li ima neko pitanje za Krleta? Kad stavno se ovako ustaje, je li ima neko pitanje za Krleta? Priča malo. Tako da, Milane, to je malo nikad ovom čoveku koji je ovde došao da kaže da je... Da je seksualno opštio sa nečijom majkom, da ponižava devojke. Tišina, pa dobro, nije tebi to rekao. Nije meni rekao, ali ja sam trebala tad na vreme da razmisli kad ovaj čovjek tako... Pa ne bi to je, ali nije muški to da se driče. Ja nisam došla i rekla možda o mnogim učesnicima, ovdje znam mnoge stvari. A nisam to rekla. Ovo je on direktan učesnik. Da, razumem, ali njena majka nije direktna učesnica. Htela sam da kažem na osnovu te njegove muškosti, da nikad ne bih dozvolila sebi, ja jesam jako pogrešila zbog tog poljupca, ali nikad ne bih dozvolila sebi neki dublji odnos sa čovekom koji toliko vređa devojke, toliko iznosi istine, neistine, nebitno. Mislim da to nije osoba za mene. Nije osoba ni za jednu ženu normalno. Ajde, čujemo i Krkija, tiše. Evo ovako, prvo ću da kažem to što je rekao da sam izvređa Aleks. Ja sam samo rekao za crni sto, da nas sve što sam rekao, ona je čula, tako da sa strane ništa nisam. A ko je rekao da je to bilo sa strane? Jednu stvar sa strane. Ko je rekao da je to bilo sa strane? Samo sam osjetio to da ona je skočila protiv mene, to je zato što imam svađu sa tobom, zbog toga je skočila. Znači, osjetila potrebu tebe da brani, a matoru ne. A čekaj, zašto mene da brani to uopće? Ti si sam to rekao. Ti si sam se uhvatio za to što ona mene brani. Znači, ti si prvi pokrenuo to. Očigledno sujeta neka. Nešto ima u tebi. Ja ne znam šta ti želi. Istine. Ne, nije. Pravo, ja nisam patila da branim Nevenu, nego sebe. Ali nije prvi put. Sebe? Ne. Ali ja prvi raz nisam spomenuo sebe, niti ništa. I još nešto da kažem. Prva Aleks koja je rekao da sam ja krao cigar, prva ta Aleks mi x puta pitali imam li cigar. Ja nikad nisam ukrao, nego mi je deki da i da ovo. Ti dalje znači tvrdiš da je to tako bilo, jer je to tebi Krle rekao. Znam da si ne pušač i zašla da uzmem kuću i da podijelim s ljudima koji su pušači. Ja nisam ukrao. Ne. Nego ću ja začuvati, daću ti sutra. Pa nisam moga, bilo mi u hotel teško nije. I onda sam ja tražila od tebe cigare. Naravno, kad si napušao, duže, šta će cigare? Što mi tražiš onda? A ljudi koji nisu imali cigare, nisu imali zbog toga zašto si uzeo tu kutiju. Nisam uzeo, nemoj da mi ideš na kurac! Nisam uzeo! Deki, da li si mi ti dao jednom cigare, posle toga ja tem. Krle! I podijelio se svi cigare. Na mene se dedat neće. E, od ti lažeš? Ne lažem, ja sam vidjela kutiju kod tebe. Otkud ti stvarila se s neba? Pa ima prodavnica, kupi. Dadne mi deki. Evo, pitaj ga. Ja sam mu dao cigare. Okej, ja sam mislila da si ti uzeo tu kutiju. Ne možda misliš, kad bi ja mislila. Sad je to bila neka igra je bila, jel da? Nešto je bilo. Tako da, ti... Nova godina je bila kad mi je dao cigara. Nova godina, eto, vidiš, ne znam. Ja sam imao dvije kutije, tri kutije. Okej, nebitno je, razumiješ, ali... Cigare ti nisam tražila iz razloga... Ali ja ako ne pušim, imam pravo, držim 10 cigara ako su moje. Ne, nego sam ja mislila da si uzeo te cigare i da je neko ostao bez ti cigareta, a ti si ne pušao. Zamisli, ja kad bi mislio neke stvari... Ti, na primjer,
ljudima kada ti ja pričamo, imaš neku pa, samo da znaš. Ja kažem, ti generalno Krleto od cele situacije što se desilo sa Nevenom, tiše. Meni što pričaš i Neveni, to sam rekla, imaš tu netrpeljivost, pa, počela da ti se javi. Ja sa njim i ne družim. Isto ko što si sad ustala za Mensura, pričaš neke priče, a ti i ja komentarišemo njenu odnosu. E, ovako, ja ne znam koji je tvoj problem. Pa imaš nemo dečka da podijete. Ja isto tako znam mišljenje tvoje o raznim ljudima s kojima se ti ovdje družiš, pa ne skačem, pa ne skačem. Kako možeš, a meni si rekla, boli me baš dupe. Evo, mislim da ne smetaju ti cigare, nego da ti smeta ponašanje prema Neveni. Ne, nije istina, ja sam rekla da... Zudarić, to ja ali ona me da nas nazvala ovo prvo, mislila da ja kranem cigarcu, nikad nisam ukrao. Podijelio sam, ja sam taj koji sam subotom i nedeljom iz puta dijelio cigare ljudima koji nemaju cigare. Ne samo od tebe, nego i drugo. Zašto je tebi lepi Miće rekao, onda nemoj Krle ići ti po tu? Zato što zna da ti uzmeš. Zato što zna da uzmeš i sad ti je rekao nemoj. Kako bi inače čovjek znao? Mićo, molim te dođi, ako ti nije problem. Mićo, pitala sam ga prosto pitanje. Zašto je tebi Mićo rekao da ne ideš tamo po tu kuću? Zato što se priča. Ne, ali ona je rekla da ti znaš da ja svaki put uzmem cigare. Nisam ja rekla svaki put, nego sam rekla zato što Mićo zna da ti uzmeš nešto iz kuće. Evo, vidiš, ona govori da ti znaš da ja nešto uzmem. Kad sam ja to uzmem? Pa to je rekla ona sam. Jesi ti to rekla? Ja sam, da. Evo, rekla. Mićo, ne bi ti inače to rekao da ne ide po kuću? Ja sam poslao samo možda. Znaš šta, Krele, boli me uvo za tebe. Ne interesuje me. Znači, skočio si na mene bez razloga. Nemoj da pričam. Skočio si na mene. Šta nemoj da... Evo, samo ću pozdraviti generala jednoga i toliko od mene. Sad možeš da sedeš. Pa naravno, samo ću da pozdravim generala. Pa naravno, za njega. Nadam se da se vidimo u Banja Luci. Da, pozdrav za generala. Ljubite, brat, gledamo se kad stignemo u Crnu Goru, pa ćemo da vidimo. Eto, samo ću toliko... Imam i činove, da. Pozdrav za generala. Pozdrav, da, veliko pozdrav. Pozdrav veliki za generala. Samo ću vam pozdravim generala što se tiče nje. Evo toliko, evo i ona ga... Može, hajde čujemo Neveru Perušku. Nisam završila. Miće zna zato što se Krla ovdje već predstavio kao lopov na zdravlje. Predstavio kao lopov jer je pokrao Sandru Rešić do koje spava i od koje je ono... Ne, pokazalo se dečko je više puta nešto ukrao, ja sam imala kraj da pomisli. Jel tako? I jednostavno, zbog toga je logično da se sumnja da neko ko je ukrao, da je lopov, jel? Ko je? Nada, ako da je to... Nada, a inače... Jel moguće, Milane, da je to to? Jel moguće? Čekaj, da je sklo. Još nešto. Pošto govorite da sam više puta ukrao, samo sam jednom... Jednom lopom, uvek lopom! Ne, to laže, taj krade, to krade, taj ništa nisam ukrao. Jedna oda meni niko ne može uvek. A to da ti meni kažeš da sam ja uzimao tamo... Ne, ja ti kažem, zašto je Mića onda rekao da ne ideš? Neću te vređati. Pa nemaš ni razlog da me vrijeđaš. To neću ni nema, viš da je Nevena izaziva čito vrijeme tamo prva mi da bacuje. Da ti kažem, nemaš ni razlog da me vrijeđaš. Veli vređa, žena ti si... Ne, ja nisam... Žena mrzac! Pa nije normalno Krle dečko 20 i kusur godina ustane ovdje da mi kaže u 4 popodne jebam te usta i ovako i onako. Pa onda drugoj, trećoj ženi i svaka žena! E, još nešto da... To nije normalno, to ne može čovjek koji voli žene da radi. Koji malo ima muškosti u sebi i poštovanja nekom. Pa Krle, razumiješ, bilo koji muškarac, ne vezano što je to on, ako ima neko poštovanje, nema što da radi, to nije normalno, dečko od 20 nešto godina bude toliko ostrašen i toliko ogorčen, razumiješ, to nije normalno. Hvala, hvala, hvala. Maš još nešto da kažeš? Ne. Ovako, mogu... Slušaj ovako, ovo što je bilo pitanje zašto mi ne daš šancu, pa jednostavno meni djevojka koja će se i natiti ako se posadja sa mnom da mi ide od jednog do drugog, ne treba mi, takva mi djevojka ne treba, ali jednostavno takva mi komšinica treba, što da ne, imam više komšinica, posvađa se sa mužem, dođe sa mnom da si... To je to. Okay. A ovo da li ću ja bi s njom... I još jedno, ovo što su htjeli Denis i Sanje da me spuste, to njima na obraz. Ajmo dalje. Pitanje za Mimu.